Razvojni program EU Pro uz finansijsku podršku Evropske unije od 25 miliona evra doprinosi društveno-ekonomskom razvoju 99 lokalnih samouprava južno od Beograda. U partnerstvu sa Ministarstvom za evropske integracije mi radimo na unapređenju konkurentnosti preduzeća, na unapređenju poslovnog okruženja i na jačanju socijalne inkluzije i kohezije. Kada govorimo o podršci preduzećima, Evropska unija je izdvojila preko 4,5 miliona evra za nabavku nove opreme za preko 200 mikro i malih preduzeća. Uz to, finansijskim sredstvima od preko 600.000 evra podržali smo 20 projekata koje su sprovele organizacije za podršku poslovanja. Takav je i projekat koji je sproveo Timočki omladinski centar u saradnji sa Novom Iskrom. Kroz ovu aktivnost 10 mikro, malih i srednjih preduzeća iz Zaječarskog i Borskog okruga unapredilo je svoje veštine i steklo nova znanja, čim su se bolje prilagodili digitalnom tržištu. Upravo ova velika zainteresovanost preduzeća za ovakvu vrstu aktivnosti potvrđuje relevantnost podrške Evropske unije malom biznisu u Srbiji. Timočki omladinski centar je u saradnji sa partnerskom organizacijom Nova Iskra realizovao projekat Pomak Biznis Transformer. I krajem 2019. godine okupili smo 20 preduzetnika iz Zaječarskog i Borskog okruga. Projekat je podržan sredstvima Evropske unije u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro. Ideja je bila da u prvoj fazi projekta ponudimo 8 obuka koje će omogućiti preduzetnicima da unaprede svoje poslovanje. Neke od obuka koje su bile deo edukativnog programa su i Business Canvas modelovanje, unapređenje finansija, digitalni marketing, ali i cirkularna ekonomija kao jedna od aktualnih tema. Nakon toga izabrano je 10 preduzetnika za koje smo verovali da zaista posjeduju dovoljno kapaciteta da uđu u mentorski program i tamo direktno sarađuju sa mentorima iz različitih oblasti. Pored toga, mentorski program je podrazumevao i samu digitalizaciju poslovanja, te su preduzetnici dobili i izradu digitalnog marketing plana, profesionalne fotografije, video reklamu, ali i izradu sajtova. Verujemo da su ovo ključni činioci koji će im pomoći u daljem poslovanju i koji će im pomoći da unaprede poslovanje u budućnosti. Ja sam Miletić Nataša, predstavnik sam firme Protex Uniform iz Zaječara i učestvovala sam u projektu Timočkog omladinskog centra koji mi je ulepšao ovu COVID godinu. Ovaj projekat mi je pomogao mnogo u smislu da radim već 8 godina i nikad za ovo vreme nisam imala ni vremena ni finansija da se pozabavim ovim nekim bitnim stvarima koje je u stvari Timočki omladinski centar uradio. Ne samo za mene, nego i za kolegi koji su učestvovale na konkursu. Dobila sam knjigu standarda, dobila sam novi logo, dobila sam sajt koji će u daljem poslovanju mnogo da mi znači. To je bio neki moj budući plan za neki budući rast i razvoj, ali zahvaljujući organizaciji uspeli smo sve to da završimo za vrlo kratko vreme uz mnogo novog iskustva, mnogo novog znanja koje sam stekla. Mislim da će to da nam i mnogo znači za ubuduće. Ja sam Jovana Stangačilović, preduzetnik i osnivač Edukativno-kreativnog centra za decu i mlade Moskalica u Boru. Prezadovoljna sam što sam učesnik ovog projekta. Kao početnik u poslovanju, svaka obuka i usluga koje smo dobili tokom ovog projekta bile su mi jako korisne. Zahvaljujući stručnosti fotografa i profesionalnim slikama koje smo dobili i postavljanje istih na društvenim mrežama, dobili smo jako puno novih korisnika kao i potencijalnih saradnika. Ovakva vrsta projekta početnicima u poslovanju je jako važna. Dobili smo jako puno znanja u daljem unapređenju naših poslova od profesionalaca koji su držali obuke i nesebično delili svoje znanje. Također bih da se zahvalim ljudima u TOC-u na savršenoj organizaciji celog projekta. Moje ime je Nana Radenković i jedna sam od suosnivača kreativnog huba Nova Iskra iz Beograda. Ovaj projekat koji za cilj ima osnaživanje mikro i malih preduzeća iz Zaječara i okoline, u fokus je stavio zapravo nekoliko faza kada je u pitanju podizanje kapaciteta,
ovih biznisa za njihovo kako unapređenje proizvoda i usluga, ali tako i procesa rada. Naš hub je kao projektni partner zapravo učestvovao u nekoliko faza, osim u procesu odabira učesnika u projektu. Mi smo bili i konsultanti koji su učestvovali u mentorskim procesima i direktno radili sa 10 mikro i malih preduzeća koji su učestvovali u ovom programu. Ovakva vrsta programa je od izuzetnog značaja, ne samo zato što je mikro i malim preduzećima kontinuirana potrebna podrška i pomoć na njihovom putu i razvoju, nego i naročito imajući u vidu ovu specifičnu godinu koja je označena pandemijom. Ja sam Jasmina Milošević, vlasnik firme Keramika Rustika koja se bavi ručnom proizvodnjom keramike, upotrebne i ukrasne. Bila sam deo projekta, učesnik projekta Pomak Transformer i htjela bih da kažem sve reči pohvale za taj projekat. Koristit će mi sve i nakon završetka ovog projekta zato što sam dobila sajt za online shop, znači mogu da radim preko interneta, da prodajem svoju robu preko interneta i da se predstavim sa profesionalnim materijalom na društvenim mrežama i na internetu uopšte. Dobar dan, zdravo. Moje ime je Lazar Jovanović, fizioterapeut ambulante Equilibrium Physio, ujedno i njen direktor i vlasnik. Mogu da se zahvalim celoj ekipi jer su nam pomogli kako da se više fokusiramo, da manje trošimo vremena, jer sad imamo i sajt i kvalitetnije slike i uveli smo neke nove usluge time što smo razumeli šta je potrebno tržištu. Mi smo uz Pomak Transformer i sve predavače koji su zaista bili fantastični uspjeli da naš posao podignemo na viši nivo, čak smo uspjeli da podignemo cene i sve to što će nam pomoći da uspemo u našem biznisu.